Grupa SARS održala je koncert na omladinskom stadionu u Pirotu koji je posetio veliki broj Piroćanaca. Publika je uživala u poznatim hitovima ovog benda, Lutka, Buđav Lebac, Perspektiva i drugim. Po prvi put smo u Pirotu i prezadovoljan. Slagao bih ako bih rekao da sam očekivao ovako nešto, jer kad dolaziš negde po prvi put nikad ne znaš šta te očekuje, kakva je publika. Odnos sa publikom u nekom gradu se gradi više godina i više nastupa i po prvi put smo u Pirotu bili i stvarno fantastična podrška i raspoložena publika i puno nam srce što smo došli ovdje. Osim dobro poznatih pesama, premijerno su pred pirotskom publikom izveli i novi singl, Teško je. Inspirišano sve što nam se dešava u kraju, nama, našim prijateljima, familiji. Znaš, ne možeš da ostaneš slep na neke stvari koje se dešavaju i da li je to, da li je, kad stvaramo pesmu, da li će biti neka ljubavna tematika ili neka priča iz društva, to samo zavisi od trenutka u kom stvaramo, šta je najdominantnije, šta najviše okupira misli, to je to. U tom smislu izveli ste večeras premijerno i pesmu Teško je, pa da li je teško i kakva nam je perspektiva? Ne, to je naš osvrt na ono što se mora nije teško, ne, naprotiv, što se mora baš je teško i nikad teže. I pesma obrađuje neke priče u kojima se nalaze obično mladi ljudi ovde i kroz to što smo mi prolazili i naše društvo. Nastavljaju sa koncertima, planiraju da počnu da rade i na novom albumu, a voleli bi da do kraja godine održe i veliki koncert u Beogradu. Bend postoji od 2006. godine. Koncert grupe SARS u Pirotu organizovao je Dom kulture u okviru Pirotskog kulturnog leta.